Dobro nam došli na Svetosavsku akademiju i 195 godina od postojanja i rada naše škole. Prošle godine je bilo 800 godina od autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. Trudili smo se da svih ovih godina sledimo put i delo Svetoga Save, da na najbolji mogući način, najbolje što umemo, doprinesemo razvoju obrazovanja, pravoslavlja i morala. Godine su teške, svake godine se trudimo da budemo što bolji i da što više uložimo u sebe, u našu školu. Prošle godine smo mnogo toga učinili. Rekonstruisali smo našu centralnu školu. Sredili smo i rekonstruisali školu u selu Izvor. U selu Berilovac smo obnovili elektroinstalaciju. Dobili smo još mnogo računara, mnogo bolje uslove za rad. Učestvovali smo i dalje učestvujemo u raznim programima i projektima. Jedna smo od 10 škola gde se sprovodi program džudo u škole, jedna od 12 e-twinning škola u Srbiji i jedna od najboljih eko škola. Naši đaci su učestvovali i dobijali priznanja na mnogim republičkim pa i međunarodnim takmičenjima. Radujem se što mogu da zahvalim i medijima što su nas pratili ne samo prošle godine, nego prate nas od uvek i redovno izveštavaju o svim našim uspesima i podvizima. Iskoristio bih večerašnju priliku da se zahvalim i uredništvu časopisa Vitez, koji sa nama sarađuju dugi niz godina i podstiču našu decu na pesništvo i na lepu reč.